2-0, vidjeli smo svi, ništa je ovaj, šta ćemo sad da naj, pobjedili su. Ja mislim ipak da smo imali šansu kući to da završimo, možda smo više golova dati kući, da smo znali da će ovdje biti teško i dobro, igrali smo 1-1 i ovdje smo opet imali te šanse i dobro, oni su krenuli, onaj pressing su igrali visoki, bilo je teže za nas, duge lopte i ne znam, taj faul, taj penal, ne znam, to uopšte nije uopšte bio penal, ja ne znam, ovakve utakmice ne smije to da se svira. Ali šta ćeš, tako kako je, moramo dignuti gole glavu, imali smo dobru šansu, ali eto, onaj, nismo ostvarili taj cilj što smo svi imali u glavi. Pa dobro, u redu je bilo, onaj, kad je sve u redu, primio sam injekciju, igrao sam kad je ok bilo, onaj, nisam imao neke bolove, nego ništa, onaj, šta ću sada kažem, onaj, to je to, onaj, oni su pobijedili, mi smo izgubili, to je fudbal, pobijediš, izgubiš, nas smo mi izgubili. Kako je to na terenu, je bilo to onako kako je dogovoreno u socijalnici? Jeste, igrali smo kad zove, igrali smo 4-3-3 i tu je bilo kad igramo na Jacka da neko, da li ja i Pjana dođemo tu iza njega. Ona prva šansa smo imali što ne šut šteta što nije ušao, to je bila taktika, ali ja mislim da smo imali dobre faze u utakmici, da smo čuvali dobro loptu i nije taj gol došao. Ja mislim, pogotovo u drugom poluvremenu, ja mislim da smo krenuli dobro, stisli smo njih i samo je čekao taj gol da padne, ali taj gol nije pao i poslije oni nam dali slomunarca što su oni jaki, tom dali smo 2-0 i to je to.